Poštovani gledalci, dobroveče. Pratite vesti televizije Kikinda. Moje ime je Ljiljana Pancel. Rimokatolička crkva i sve crkve zapadnog obreda večera slave Badnje veče, najavljujući sutrašnji Božić, najradosniji hrišćanski praznik u slavu rođenja Isusa Hrista. Badnji dan je porodični praznik i provodi se u pripremama za ponoćnu misu. Pre odlaska u crkvu, uz mnoštvo različitih običaja, porodica se okuplja za prazničnim stolom. Ponoćnu misu u hramu Svetog Franje Asiškog u Kikindi, kao i misu koja će se održati sutra u 10 sati ujutro, služit će župnik Laslo Beviz, koji je uputio božićnu čestitku gledaocima naše televizije, koji danas praznuju Badnji dan i sutra Božić. Šta je Božić? Da porodimo Isusa na ovaj svet, svojim životom, svojim mislima, svojim riječima, svojim dijelima. Kao što ga je Marija donela na ovaj svet, tako da ga i mi sa svojim životom donosimo. Marija je Isusa začela u Nazaretu. To je bilo podcijenjeno mesto, Galileja poganska, tako je naziva prorok. Kad ga je rodila, stavila ga je u jaslici. To su jako skromni uvjeti. Šta nam kaže to? Kaže nam da je Bogu bitno srce, da možeš biti svet na svakome mestu, baš tu gdje sada slušaš ovu božićnu poruku. I to nam želim, da se susretnemo sa Bogom kako se Marija susrela i da ga donesemo na ovaj svet, da otkrivamo njegovo lice. Svima u društvu želim kroz slavje Božića više radosti i nade, da izgrađujemo bolji suživot i sretniju budućnost utemeljenu na poštenju i čestitosti. U tome duhu svima vama, svima nama, želim sretan i blagoslovljen Božić i njegovim mirom ispunjene dane nove 2023. godine. Mio koračonj, megszülni Jézust ebben a világban. Az életünkkel, a gondolatainkkal, a szavainkkal, tetteink által. Ahogyan Mária világra hozta őt évezredekkel ezelőtt, úgy hozzuk mi is őt a világra, az életünkkel. Mária Názáretben fogadta meg szíve alatt Jézust. Názáret jelentéktelen, alulértékelt hely volt. Pogány Galilea, így nevezi a próféta. Amikor megszülte gyermekét, a jászolba fektette, végtelenül szerény körülmények között. Mit mond ez nekünk? Azt üzeni nekünk, hogy Istennek csak a szív számít, hogy bármilyen helyen szenté válhatsz, ott is, ahol ezt a karácsonyi üzenetet hallgatod. És ezt akarja, hogy találkozzunk ő vele, ahogyan Mária találkozott vele, és hogy elhozzuk őt ebbe a világba, hogy felfedjük az ő arcát. Isteni örömet és reményt kívánok mindenkinek a közösségünkben a karácsony megünneplése által. Építsünk egy jobb együttélést és egy boldogabb jövőt az őszinteség és a kölcsönös tisztelet alapjaira. Ennek szellemében kívánok mindenkinek, mindannyiunknak boldog és áldott karácsonyt, és a 2023-as új évre békét és egészséget. Lovačko udruženje Kikinda od naredne godine otvorit će vrata svim sugrađanima. Najprije će tokom proleća započeti sa radionicama za najmlađe, a kako ističu njihov prvenstveni cilj je očuvanje prirode i životinja na potesu od 30.000 hektara kojim gazduju. Lovačko udruženje Kikinda jedno je od najstarijih u Srbiji i za dve godine obeležit će 140 godina postojanja.
Prvi pisani dokumenti o ovom udruženju potiču iz 1885. godine. Gazduju površinom od oko 30.000 hektara, a upravljaju i mlakom. Njihov prvenstveni cilj je očuvanje prirode i životinskih staništa, saznajemo od predsjednika Mladena Banjca. Pa godina je počela, da kažem, katastrofalno zbog nezapamćene suše. I prvo najveće aktivnosti tokom leta koje smo radili su bile izrada pojilišta. U toku letnje sezone izradili smo 24 pojilišta manja. Imamo 7 bunara koje smo aktivirali i pravimo, to su znači veće pojilišta i trenutno lokalna samouprava nam je obećala i aplicirat ćemo prema tim fondovima i to sve da dobijemo, da nam izgrade, da nam izbuše još jedno 6-7 pojilišta gde bunara i da nam izgradimo pojilišta koje su nam najprikladnije zbog divljači. To nam je osnovni problem, znači voda. Ove godine nam je bila voda, tako da je divljač patila, mi smo iznosili hranu i vodu, izneli smo negde preko pola vagona zrnaste hrane, dosta smo izneli u lovište, prehranu divljači što smo radili. Fazanerija u okviru Mlake kapaciteta 24.000 fazanskih jednodnevnih pilića radila je uspešno i bila je među najvećim u zemlji. Već deceniju ona nije aktivna, ali kikinski lovci uspevaju da uzgoje fazanske piliće. Kupujemo fazanske piliće od 6 nedelja, uzgajamo ih, vršimo podivljavanje i ispuštamo u polje. E sad, namera nam je da se fazanerija rekonstruiše, renovira, da uradimo sve što je potrebno. Planovi su da se što više sugrađana, naročito mladih i dece, upozna sa lovištem i radom ovog udruženja. Mislim da malo kikinđa uopšte zna, čuli su oni da to nešto postoji, ali ne znaju kako je to. To je bukvalno naša Amazona, e tako da je nazovem. To je netaknuta priroda. Koliko vi možete vidjeti, znači ništa se ne dira, gde padne stablo, to stablo struli, tu imamo divlju svinju, imamo šakale, imamo srnu, imamo lisicu, imamo kunu, mislim, to je retko gde da se može naći, uopšte u malo široj okolini kao što mi imamo ovde. I radimo sa lokalnom samoupravom da ova Mlaka dobije poseban status, da znači bude zaštićena, s tim što bi mi dobili to na gazdovanje. Prema lovnom kalendaru u toku je lov na fazane, petlove i koke. Polovinom meseca, 15. decembra, zaustavljen je lov na zeca, a započeo je lov na srneću divljač. Po planskim dokumentima imamo odobrenje koliko možemo da izlovljavamo. To trenutno radimo na tome, jer to su najveći prihodi koje lovačko udruženje ostvaruje preko srneće divljače. Tu nam je najveća koncentracija turista, najviše dolazi, uglavnom su turisti iz Austrije, imamo nešto iz Crne Gore, imamo iz Grčke, i najavljeno je nešto dolazak nekih turista iz Mađarske. Lovi su ujedno i divlja svinja, to je malo je zastupljeno u našem lovištu, retko, da kažemo da je prolazna divljač otprilike, jer nema uslove za stanište svoje. Cilj udruženja, koje ima 160 članova, je da privuku mlade koji će naučiti da čuvaju biljke i životinje u prirodi. Tim povodom, već od proleća sledeće godine, bit će organizovane radionice za predškolce i mlađe osnovce. Nakon premijernog izvođenja predstave Avanture jednog Irvasa na sceni Dečijeg teatra Lane, sutra od 17. i 19. sati, bit će izvedena još jedna premijera ovog puta, reč je o predstavi Novogodišnji ukras. Tekst predstave potpisuje Nikolina Đukanovića, igraju Marta Kata i Tamara Tanackov, kao i Miloš i Milan Vujić. Iz jedinog kikinskog Dečijeg teatra Lane poručili su svojim najmlađim posetiocima da nakon predstave mogu da se fotografišu sa Deda Mrazom. U okviru novogodišnjeg bazara, koji je počeo u petak, sutra od 18 sati na platovu ispred gradske kuće, održat će se koncert bubnjarske sekcije. Novogodišnji bazar trajeće do naredne subote 31. decembra, a posetiocima su u ponudi jelke, rukotvorine poput ikebana, ukrasa, slatkiši i topli napici, kao i proizvodi lokalnih znatlija. Iz turističke organizacije grada Kikinda sve do posljednje subote u mesecu najavljuju zanimljiv muzički program svake večeri od 18 sati. Vozači, sutra oprezno, najavljena je magla tokom većeg dela dana. U Srbiji u nedelju jutro tmurno i maglovito, a tokom dana bit će pretežno sunčano i relativno toplo vreme za ovo doba godine. Duvat će slab do umeren jugoistočni vetar. Minimalna jutarnja temperatura do 8, maksimalna dnevna do 14 stepeni.
Vojvodini u nedelju ima uslova da se magla i niska oblačnost zadrže i duže tokom dana. Vetar slab, jugoistočni. Minimalna jutarnja temperatura do 4, maksimalna dnevna do 10 stepeni. U nedelju u Kikindi magla, duvaće slab vetar, minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 7 stepeni. Pogledajte kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Toliko u vestima. Hvala vam na pažnji i ukazanom poverenju. Prijetno veče.